Sa jednim postignutim golom, znači protivnik se dovodi u jednu situaciju gotovo bezizlaznu, a opet sa jednim primljenim golom omogućavate mu da se vrati u igru. Pokazala je mentalnu snagu ova ekipa kada se posle tog gola, koji je primljen dosta rano, već u 50 i nekom minutu, da se izdigne iznad situacije i da tim golom Ivanovića, koji je izuzetno opasan, evo malo pre smo komentarisali, izuzetno opasan u tim prekidima, da dovede utakmicu u jednu relativno miran tok i kasnije i posle tog drugog gola videlo se da Rumuni nemaju snage da naprave nešto više. Ovo su još uvek ti detalji iz prvih 45 minuta kada Rumuni praktično nisu napravili ni jednu šansu. U drugom polovremenu bilo je drugačije. Pomenuli ste Obradovića kao možda trenutno i najboljeg igrača naše domaće lige. Svakako da je Obradović, moje neko lično mišljenje, jedini igrač koji u ovom trenutku iz naše lige ima dobar status u Evropi i mislim da je pred njim izvanredna karijera, jer poznavajući ga i kao osobu ovako, mogu sa sigurnošću da tvrdim da će on napraviti izuzetnu karijeru. Ovo je taj drugi pogodak naše reprezentacije, tačnije autogol Stojke. Očekivali smo da u drugom poluvremenu Rumuni krenu na sve ili ništa, da promene taktiku i zaista pominje se taj vetar, evo i Stojković ga je pomenuo, nije to nebitan faktor. Kako? U svakom slučaju videli smo da su Rumuni imali sigurno dvocifren broj udaraca na gol u drugom poluvremenu, jer su probali da iskoriste to što je duvao izuzetno jak vetar, ali mi smo to ipak rešavali bez nekih većih problema. Vidjet ćemo dakle detalje iz drugog poluvremena. Već u 4. minutu postignut je gol. Zaista majstorska akcija, tu nema mnogo dileme. Mutu do Marike. Praktično nije bilo odbrane, mada je napravljena greška na sredini terena pre toga. Obično te lopte izgubljene na centru mogu da naprave problem. Evo, to je taj detalj. Dosta smo mlako ušli u ovaj duel i ovo je jedan vrhunski potez Muto koji je i ovim pokazao da zašto toliko dugo traje i zašto igra u način evropskim ligom. Evo, to je taj idealan pas, praktično nije bilo ofsajda. Ovdje jednostavno Boga nije mogao ništa da napravi. Mislim da ovdje ne treba tražiti krivca, ovdje treba u stvari pohvaliti majstorstvo Mutova i Marike, da. Da, ovaj mat u dva poteza praktično. Sad, ovo je bitan period igre. Dakle, primili smo gol u 4. minutu nastavka utakmice i kada smo očekivali da Rumuni krenu, da se naši možda povuku, usledio je ovaj pogodak. I praktično je tu utakmica rešena, bez obzira što su Rumuni ponovo postigli gol. Kada se napravi jedna ovako analiza, ta statistička, dolazi se do podatka da smo davali golove na vreme. U pravo vreme, da. U pravo vreme, mislim da smo pre utakmice pravili plan kada bi trebali da postižemo gole, da ga ne bi ovako lepo napravili. Ali opet, evo, vidi se ovdje da je Bane Ivanović izuzetno spretan u ovim situacijama. Mnogi će reći odbrambeni igrač, ali možemo da se vratimo malo nazad, sve njegove golove. Otprilike sa ove... Protiv Portugalije u prošlim kvalifikacijama izjednačujući gol protiv Francuza, do duše izgubili smo tu utakmicu. Važan gol protiv Litvanaca u Beogradu. Da, izuzetno je sposoban u 16 metara. Ono što je sve nas ovdje malo iznenadilo u studiju, to je ovaj drugi gol njihov koji smo primili posle prekida, ali poznato je da reprezentacija Srbije je najjača u tim segmentima igre. I u napadu, da, i u odbrani. I kada brani, i kada... Tako da, moguće da je kod ovih izmena došlo do nekog nerazumevanja, jer ovaj igrač koji je dao drugi gol, on je od početka tu i ne zna se ko je njega uzimao, ali da. To je centar half Stojka koji je postigao autogol, odigrao rukom kod ovog gola Ivanovića, to su možda gledalci primetili, praktično vratio loptu i sada postigao gol. Zaista potpuno usamljen. Ne vidi se dobro ko je u ovom trenutku bio pored njega, ali dobro, već će se tu napraviti analiza, tako da... Ali u principu naša reprezentacija i u odbrani i u fazi napada najjača u prekidima. Da, to je jedan od najjačih i detaljno o kome se vodi računa strahovito puno. Ali je lepo raspravljati o takvim detaljima kad se pobedi, onda je to mnogo slađe i lakše. Sad treba biti mudar u ovim trenucima i posle ove pobede naći ono